Gospodin Dukić, ja još uvek drhtim, 40 i više godina pratim futbal. Ovo što sam doživio danas nisam skoro video. Taj sudija, koga dobro znam još iz ranijih vremena, je otvorio utakmicu penalom da ne bi svirao čist penal za nas. U drugom poluvremenu je seckao igru, nijedan karton njima nije pokazao, nama pokazivao kartone, uplašio se u jednom trenutku kod 4-3. Neće ovako fudbal srpski i neće ovako Dinamo u prvu ligu. Ovo sam ja rekao, vi niste. Da vam kažem, ja to, vi znate da ja uopšte ne komentarišem. Ima video snimak, sve je zabilježeno, ja jednostavno ne mogu da komentarišem, to nisam zadužen. Meni je samo žao što nema neko samo da uđe u slačionicu kod igrača da vide kako plaču. Samo mi je to žao. Što se tiče igre, ja Dinamu čestitam, osvojili su 3 boda. Ne znam šta bih mogao da vam kažem u ovom momentu. Zaista nemam ovaj riječi, pokušavam da budem miran, ali stvarno sam bez komentara. Ne mogu da komentarišem ništa jer bojim se da ne kažem neku ružnu riječ ili nešto loše, tako da vi ćete me shvatiti u ovom momentu. Ne bih želio da komentarišem ništa, sve je viđeno, tako da ja kao trener mogu biti ponosan na ove momke, na ove igrače, na njihovu borbenost i zalaganje. I poštenje. A na nešto na što ne mogu da utičem, ja nisam ni dužan da se bavim time, vjerujte mi. Ja sam 35 godina u fudbalu, doživio sam sve i svašta, ali jednostavno ja moram da se bavim igrom. Da li smo mi igrali dobro, u pojedinim segmentima utakmice nismo igrali dobro, posle smo se malo trgli i krenuli, ali jednostavno kad imate ovaj, kako to da kažem, kad imate neku rampu koja ili blokadu kod igrača koji su htjeli, željeli, koji... Samo 3 detalja ću da kažem za kraj. Penal, nije nam svirao penal i 5. gol iz čistog ofsajda, čitav metar je bio ofsajd. Vjerujte mi, ne mogu da komentarišem, neću, kazniće me, ja zaista ne želim da komentarišem, ima ko je nadležan za to, neka vide, neka rade, ali ovo ću vam reći, ako ovako u srpskom futbalu žele ozdravljenje srpskog futbala i ovako u prvu ligu, onda ok, ja nemam ništa protiv, ja kao trener, kao jedinka, kao individua, niti želim, niti mogu, niti imam moći da se borim protiv toga, osim na ovom zelenom terenu. Borit ćemo se ovde na terenu. Izdržite, idemo dalje.